došli na drugi dan Soccerbet Kupa prijateljstva na Zlatiboru. Završen je prvi meč današnjeg programa. Vojvodina je ubedljivo slavila i već obezbedila prvom utakmicom učešće u četvrtfinalu. Sloboda iz Užica je završila takmičenje. To je prva ekipa koja je ispala sa turnira. Sa nama je Nemanja Krtolica, trener fudbalera Vojvodine. Nemanja, dobrodošli. Čestitam na pobedi za početak. Bolje vas našli i hvala na čestitkama. Svi su u istoj situaciji, svima je sezona bila jako dugačka, sad smo baš pričali o tome, i naporna, i sve ekipe su bukvalno pre nedelju dana završile svoje prvenstvo. Pa tako je, mi smo imali jednu dosta tešku sezonu, odeca se otprilike 50-ak utakmica odigrala u zadnjih godinu dana, tako da se vidi na terenu da smo umorni. Verovatno vama svakako zapada za oko više detalja i vi ste malo nezadovoljni. Mi smo opet s druge strane videli ono na što smo navikli od Vojvodine. Tehnički dobro, lepršavo, sa idejom, ne preskaču se redovi, golman koji komanduje savršeno dobro svojom ekipom i to je uvijek jako lepo videti. Pa pokušavamo da učimo decu da igraju taj fudbal, mada danas zaista i da je Sloboda iz Užica izjednačila, Mogla se ta utakmica drugačije završiti, imali smo mnogo sreće. Imali su zaista onu priliku koju otprilike vrtimo na highlightsima kad je vidimo u nekom drugom takmičenju nekoj jakoj. Verovali ili ne? Da, bukvalno iz te neke rubrike. Vi ste zapravo ovom jednom utakmicom završili posao plasmana u četvrtfinale. Ostaje vam sutra da sa Slobodom iz Tuzle rešite pitanje prvog ili drugog mesta. Pa tako, ostaje sutra da probamo da se ova deca još, koliko je to u stvari moguće, da se odmore do sutra do 17 časova i da pokušamo da osvojimo prvo mesto u grupi i da u daljem takmičenju imamo možda u tom četvrtfinalu slabijeg protivnika. Hvala vam mnogo, srećno i odmorite se. Hvala vam, hvala najlepše.